Miris borovine. Miris joda. Zvukovi valova. Tako je, nalazim se na moru. 5 sati ujutro. Ja sam krenuo na plažu da zabacim nekoliko puta da vidimo šta će se desiti. Želim pokušati uhvatiti neku morsku ribu. Trebalo bi biti interesantno.
Sam već nekoliko dana, nalazim se u Poreču. Nisam se napecao neke ribe, ali provod je zaista fenomenalan. Do sad sam pecao samo na varalicu, ali danas želim da okušam sreću na hljeb i ako bude mogao uhvatiti neku kravu, eventualno školju. Ista riba koju sam upecao sinoć, samo dosta manja.